Mihajl, svaka utakmica ima neku svoju karakteristiku, neku svoju boju, svoju sadržinu. Ja se ne sećam kada je Pirot igrao protiv Plane košarku, tako da će i to imati neki svoj debi ili neku svoju prvu utakmicu koja će biti možda i kao tako upamćena. Osim toga, ono što je zadatak tvoje ekipe, to je da nastavi, a to je najteže, ovu dobru seriju. Jeste, prvo Plana ekipa koja je pre dve godine, kad sam ja bio trener Spartaka, učestvovala prve godine učestvovala u B ligi, tako da su iskusniji od nas učesnici B lige, ali opet istorija počinje ovom utakmicom, radi se o ekipi koja je, ima dobre pojedince, dobru ekipu, igrački gledano, mislim da je iz utakmice igraju sve bolje i bolje. Tu ima par igrača koji imaju nekako i prvoligaškog iskustva i koje ne treba poceniti. Jeste, teško je ponoviti, ipak smo sad i malo i publi, i Piroćance navikli na pobjede, pa svi ve spreće, pa kažu još da dobijemo Planu, ja ne znam dok će to traje to još, ali mi idemo i svake utakmice maksimum, svaku utakmicu maksimum motivisamo da naravno da dobijemo. Vidim po igračima, po atmosferi na treningu, da je sve u redu što se i raspoloženja tiče i onog zdravstvenog biltena. Nije zdravstveni problem, nije tu Živojina Aleksandar Dedulović. Da, njega nema. Ima povredu prepune, to je danas osetio kad je ustao iz kreveta, tako da ne znamo koliko će da će uopšte biti spreman za utakmicu. Naravno, naš Masac će maksimalno se potruditi da ga osposobi za meč. Videli ste sami da je on jako bitan u ovom timu. Dobro, o protivniku otprilike znamo, je li tako? Da, znamo sve informacije, generalno šta igri, kako igraju. Tu imamo dva igrača, Zbonja, taj Pejović, to je Svetlana Pejović, ja mislim, igrač koji je raznovrstan u napadu i mi smatram da je on pokretač cele ekipe. Odlično trče u tranziciji, moramo da im zaustavimo tu tranziciju i smatram da je to, ako budemo uspeli u to da im zaustavimo, da ne bi trebalo da bude problem. Ali sami znate, svaki gostujući će teme, da, teško. Trenutna pozicija njihova na tabeli može da zavara. Da. Ili ne bi smelo? Pogotovo sad u ovom trenutku, na početku prvenstva, prošlo je svega 7 kola. Mislim da ne treba podcenjivati nikog, pogotovo ja sam se malo pre njima rekao, mi smo u psihološkoj prednosti, ne, oni su kući, oni moraju biti obavezni da pobede. Mi smo već napravili 3 breaka, ali gdje su 3, 3 i 4, ali neću da obećavam ništa, idemo maksimalno na pobedu, pa šta Bog da. Nikada dosta pobeda. Nikada, naravno. Neka su srećni. Hvala.